Savremena nauka definiše zdravlje kao sumu rezervnih kapaciteta koji nam preostaju da bi naša tela funkcionisala. Drugim rečima, za razliku od prethodnih definicija, jedan deo odgovornosti sa ovoga puta prebacuje i na nas sami. To se tiče prevashodno načina kako živimo i načina koje izbore u životu pravimo. Ovo je u stvari priča o zdravim stilovima života, koji treba da sačuvaju rezervne kapacitete našeg tela kako bi nam što funkcionalnije i što duže trajalo. Osim onih bazičnih stvari za koje svi znamo, a koji se tiču recimo pravilne ishrane, pravilnog vođenja higijenskih navika i slične stvari, u zdrave stilove života apsolutno spada i takozvana regularna fizička aktivnost. Regularna fizička aktivnost je neophodan uslov kako bi naša tela funkcionisala, naročito u savremenom načinu življenja kada smo sve više upućeni na transportna sredstva, na sedeće poslove i na stil života koji je pretežno statičan. Svetska zdravstvena organizacija je čak i definisala takav način života nazivajući ga sedentarnim načinom života, za koji je utvrđeno da predstavlja visok faktor rizika za oboljevanje od velikog broja hroničnih oboljenja koje ugrožavaju najveći deo čovečanstva. To su kardiovaskularne bolesti, maligne bolesti, degenerativne bolesti i sl. Dakle, ukoliko preuzimamo na sebe odgovornost da sačuvamo naše zdravlje, osim toga što ćemo voditi računa o tome kako jedemo, moramo voditi računa o tome i kako živimo. Moramo voditi računa o tome koliko vremena provodimo, a da je naše telo zauzeto nekom fizičkom aktivnošću koja ne bi smela da bude ređe od 3 puta nedeljno i ne bi smela da traje kraće od sat vremena. Moramo voditi računa o adekvatnom ritmu odmora kako na dnevnom nivou, tako i na nedeljnom nivou. Moramo voditi računa o tome na koji način reagujemo na sve više stresnih situacija kojima smo izloženi. Sve to negde spada u domen naše odgovornosti, jer bez obzira na visok stepen angažovanja savremene medicine koja se trudi da negde spreči ili već ostvarenu bolest izleči, najveći deo odgovornosti ipak pada na svakoga od nas. Osim pomenutog koji se tiče brige o svom zdravlju, u zdrave stilove života spadaju i neke aktivnosti koje se tiču i brige o okolini, jer okolina je takođe deo našeg zdravlja. Ukoliko vodimo računa o tome kakvu vodu pijemo, kakav vazduh udišemo, na taj način posredno vodimo računa i o svom zdravlju. Umerenost u piću, odustajanje od duvana, briga o svom seksualnom zdravlju takođe spada u zdrave stilove života, tako da onaj deo odgovornosti koji je na nama nije nešto što smemo da zanemarimo kako bi svoj život učinili kvalitetnijim i dužim.